Minja i Neda, buba Marica. Jednog dana Minja i Neda, dve bubamarice, izašle su napolje da se igraju sa svojom komšinicom, narandžastom bubamarom Višnjom. One vole da se igraju po ceo dan, ali kad dođe vreme za povratak kući, Neda uvek nešto zanoveta, pa Minja mora da zove mamu. Nedo, idemo kući. A Neda? Ne. Tako je bilo svaki put. Kada je stigao ručak, mama ih je zamolila da svrate do prodavnice. Hajde, Nedo, idemo do prodavnice. A opet se čuje Neda. Ne želim. Veče je stiglo i kad su legli u krevet, Neda opet. Sljedećeg jutra izašle su napolje očekujući Višnju, ali ona nije došla. Otišle su do njene kuće i zatekle pismo na vratima. Drage drugarice, ja sam otišla na letovanje, dolazim za 10 dana. Bit će nam dosadno bez nje, ali brzo će se vratiti. Tih 10 dana su brzo prošli. Minja i Neda su se igrale i tako svaki dan. I kada je jednog dana došlo vreme da krenu kući, Nedo, idemo? Da, idemo odmah. tog dana Neda se promenila. Više nije zujala noću, lepo su zaspale i sanjale prelepe snove. I od tog dana sve je bilo mirno i veselo. Laku noć, deco. Laku noć.